Stala sam tu na tom drugom stepeniku od bine i ispred mene je bio taj DJ Arsa i Mića i Arsa je digao Miću i u tom trenutku su oni izgubili ravnotežu i pali su na mene. I kako su pali, meni je noga bila van bine preko tog stepenika i pali su mi bukvalno ovako na nogu i iskrivili su mi skroz u pogrešnom pravcu mi otišla noga. Tako da, imala sam sreće što nije neki otvoreni prelom, imala sam sreće što nisam udarila glavu, Eliza je bilo svašta, od klavijature, od opreme i svega. Tako da sam imala sreće što nisam nastradala ili da nisam imala neku ozbiljniju povredu, ali u tom trenutku je neverovatan bol. Tako da, baš mi je bilo... Nisam mogla da pomerim nogu.